video, kao što vidite po naslovu, ne vidimo ništa. Ne vidite ništa po naslovu. Ćao! Da se tu Nenad! Ulemek! Kako je? Jesi ti urodio nešto s Ulemekom? Šta? Jesi ti urodio nešto s Ulemekom? Čuti, to je za moj kanal. Kako mi je za to? To ću ja jednog dana otkriti na svom kanalu. Ja ne sam da stavim u video. Ne. Uglavnom ljudi, danas sam snimamo nešto što je toliko dobro i toliko zanimljivo i ovaj video će razbiti sve i imat će 3 miliona pregleda za 3 dana. Ako ne bude imao, gasim kanal. Uglavnom, imamo daljinski, čekajte da nađem daljinski, čekajte. Evo ga daljinski, kojim ću ja da pauziram Nenada, a i Nenad mene, samo što ću ja pauza. I, znači radit ćemo danas sve stvari koje bi inače radili u toku jednog dana. Ići ćemo u prodavnicu kao samo poslugu da kupujemo, ići ćemo u Delta City, ići ćemo u Knez Mihajlovu, ići ćemo na kafu, na ručak, ići ćemo u vesi da piškimo, sve. Samo što kad ja kažem pauza, on mora da svako pauzira, ajde odpauzira. Čekaj, izvi kako ti hoćeš, ti meni reći pauza, dok ja mojim piša možda. Kako to da zavuče? Pauza. Ajde, odpauzirajte. I onda ja kad opet kažem da se odpauzira, onda se odpauzira. I snimat ćemo, kažem vam svuda, bit će jako zanimljivo, bit će jako cool. Pola videa ću ja pauzirati Nenada, pola videa će Nenad mene. Dakle, snimam vam danas taj video, uživajte u njemu i ostavite sa vam do kraja ovog videa. Stavljamo. Pauza. Čekaj, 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 imam ovo dobro. Ne znam da se poveraš, ne znam. Ne možeš to raditi. Pauza je, alo, dečko. Odpauziraj se. Nije fair, takve stvari ne možeš da mi radiš, to je baš bolno, onako. Mogu sve da ti radim. Ajde piškiš, Nešo. Ajde, ajde, uvijek se da piškiš. Ne, nemoj me teraš da piškim. Ajde, ajde, uvijek može nešto malo da se ispiški. Ovako, onako malo da kapne. Ajde, ajde, ajde. Čekaj, ti to treba snimati. Ovdje je ono što sam ja nekad od ljudi krio kako pišam. Pauza. Dobro, ajde, osjećite samo kod pauziraj se. Pauza. Ajde, odpozirajte se. Dobar, molim da oferim ruke. Ajde da vodiš to, Nenade. Kao Ariana Grande, spotify. Thank you, nice. Pauza. Ruka. Kako zdraje se? Napokon ćeš biti moj. Ajde, odpozirajte se. Neću na ovo nikad više stati. E, Nenad, dajte nam misli baš sok, mnogo sam žedna. Si ja tvoj minion. Si neka Blair Waldorf. Naravno. Uzmi sok iz frižidera, taj najviše volim. Od jabuka. Od jabuka i breskva u pitanju. Ti prazan frižider. Ne, ovdje samo snijem, da ne misli da mi je stvarno prazan frižider. Hvala. Da. Jabuka, breskva i ništa. Moja mama inače jagu kuva, imamo puno. To ćemo poslije videa, ajde. Uzmi čašu. Ovo? Ne, čaša od ozgo. Otvori to gore i iznad. Jako se bolje što. Ne planiram ništa. E, Nenade, pauza. Bravo, budi tako malo vrijedna. A ti bi trebao ovo da čistiš, ti si zašto ti prosuo sok? Pa izvini, šta mene boli ovo? E ček, stižem, samo sekund, samo sekund, samo sekund. Evo me, dolazim, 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 dolazim. Gotovo! Ti, ali ti ćeš mene da jebavaš, a? Ne, Hugo, ne! Pauza! Dobro, ipak ću te odpauzirati jer još nisi došla do toga. Odpauziraj se. Možeš da nastaviš. Dobro. Kako si ti jedna vrijedna devojka. Ti voliš tako mami uvek da pomažeš. Jako. Da te vidimo kako si sreća. Jao, odrezo. Leto se te, neće tek tako. Ajde, pauziraj se tako malo. Mislim što da ne, da ovako malo curi voda. Nek vam bude veći kući račun za vodu.
Vidimo tebe da li izgledaš srećno dok ti curi voda. Dobro, vidi, e tako. A dobro. Mogla si malo sat, taj Rolex da opereš, nema veze, kupit ću Sugar Daddy novi, jel ne? Ajde, pauziraj se. Čekaj, prvo da ja ovo pokupim kao... Ajde, ajde. Da vidimo kako si ti to isplanirala, bre. Vidi, prosudi smo bukvalno liter i bosoka u mojoj kuhinji. E, nesposobna devojko. Pogrešne stvari tražiš da pauziram, ne znam šta da ti kažem. Molim? Jao, će se da ode ispod elemenata, jao. Pa ništa, morat ćemo i njih da pomeram. Pa, malo će se podići možda parket. Pauza. Tako, što mislim, ipak ono malo je zanimljivo, ne mrdaj te prste, šta, drži taj papir malo. Mislim, ipak sam i ja piški onako na pauzi i sve, možeš i ti da držiš papir. Tako? A ti ne smeta da držiš papir? Da ja? Top mi je. Odlično, evo, otpauzirao sam te. Jezivo. Šta radimo kad ostanemo sami kući? Ljudi, crkla sam, znači obrisala sam sve, plus sam još prešla preko ovim za čišćenje podova. Ali očistila sam. Ajde, Nenade, da baciš to. Pauza, pauza! Obrašio sam kutek. Ja ti lep miris izlazi. Ajde, tvoj uzir i sažami te. Obrašio sam. Pauza! Ti prilo boju koja? Ajde, otpauziraj se! Samo da vam kažem da ovo što smo radili malo pre ne pokušavate kod kuće, niti napoj. Kuće nemaju trtova. Pešački prelaz, stvari. Ljudi, došli smo upravo da sačekamo mog tatu kod njegove firme. Jao, Bože, da se razmislila. Ne, plati se. Da mu kažemo čao i da nastavimo. Možemo njega da pauziramo. Ljudi, kada te vas da? Ljudi, da pariš šamar, mi možemo kakav je pauza, vreš što pričaš ti malo. Pauziraj se. Pauziraj se. Ajde, pauziraj se. Ajde, idi, gledi malo te virše tu što imaju. Izvedi mi neke da vidim kako izgledaju. Ajde, uzmi još. Još jedan. Koliko ti vode? Pauziraj se. Odpauziraj se. Gurni tu malo glavu da vidimo šta je što ima. Kako si pokvara? Ajde, samo da vidimo malo što je. Gurni još malo dublje, dublje, dublje. Pauziraj se. Lera. Dobro. Kako ti je tu? Je li ti udobno? Jest. Ajde, odpauziraj se. To si gledao. Mi jabuka višnja sok. Opet aj. To je moj omiljeni. Koji ćeš ti da kupiš? Ajde uzmi ti neki. Ja, ne volim sokove nešto. A ne voliš sokove, nećeš da piješ? Neću da piješ sokove. A šta hoćeš da jedeš? Moraš da kupiš nešto da jedeš? Kupit ću pudim ovaj. Ajde kupi. Koji čokolada vanila? Pa koji više voliš? Ajde čokolada. Ajde na kasu. Ajde da platiš. Gdje se plaće? Aha, tu se plaće. Da. Dobro. Ti koristiš ovo. Ja, ne prolazi od sok. Kako ide? Evo, čekaj. Evo, vidim da li ti sitno ako vam tako odgovara. Evo, ovako. Pauza! Ne da. Daj! Šta je bilo? Ospauziraj, ajde daj! Izvolite. Evo, kusur, izvolite. Evo, izvoli Lea. Dobro, okej, ajde. Lea, želim da te pauziram sad. Tako, tako, eto, eto. To je odlično, još malo, aj, to nije ništa. Vidi, samo malo po majici. Mora još. Još, još, još. Dobro, je dosta. Jadna, vidi jak... Kao kuća neko izgleda. Ali budeš ja to da pijem soga. Ovo je strašno, le. Dobro, možemo da idemo sada. Znači, ono mi se mokro zalepilo za mene, moj! E, ti sve radiš za video, ajmo jedan ogroman like za ovo. Ajde, zdravo. Idemo sada u grad da jedemo, mnogo smo gladni, mnogo, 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 evo upravo me zove vozač, šofer.
šalim se kargo je, tako da ajde. Idemo tamo i javimo se, čim se idemo. Ajde. Halo. Pauza. Od pauze. Možete da parking ovaj kod garaže... Evo, ja ću tebi da pričam sad kako meni ovaj današnji dan veoma bio zanimljiv. Pauza. Smaraš, brate, ne mogu više da te slušam, stvarno. Pauza. Ajde, otpuziri se. Ajde, spusti telefon na sekund. Pa, uziram te. Tako malo gledaju mene. Sam lep, toliko sam lep da ne možeš da prestaneš da gledaš mene. Hvala ti puno. Ajde mogu da te otpauziram. Pauza. Lea Vara. Čekaj, čekaj, pauza. Ništa ovo, ja ću gledam ovo, šta da? Tebi to baš toliko sviđa kad toliko dugo gledaš, a? Tako lepo. Ja, ne pusti, možda neko će da vidi to. Kontaš, ja hoću da vidim to. Ajde, otpuzirat ću te. Idiot. Ovo je bilo jako blamažno. Ja, pauza. Ajde sad. Jogodu, dobro, tako stoji. Izvinjam. Ajde, kreti. Šta tražiš? Pauza. Ništa, idem ja, ostavit ću vam kameru, idem ja da gledam dalje, može? Ne, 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 Lea, mislim, ti si pauzirana, ti ne možeš ni da progovoriš. Vidjet, ima vamo lepih stvari, ali... Lea voli ja čuči, čekaj, ostavit ću te samu da ispadneš kod radar. Kako je zanimljiva, jer vi volite da mučite ovako. Sad čekaj će neko naiđe pa onda, tako će da bude zanimljivije. Kilo ljudi, uglavnom. Uglavnom, evo nas ovdje u Knez Mihajlovi upravo. Završavamo video, to bi bilo sve što tiče današnjeg našeg dana. Kao što ste vidjeli, snimili smo cijel jedan dan. Zašto si me tako pogledala ti tamo devojko? Da, pogledala ti se ja pogledala. To bi bilo ovako. E, ali kao da sam se skinula gola i snimam pornić ovdje, ne znači... Jo, ovo je jedna koja je bila ovako. Uglavnom, snimili smo vam danas pauza challenge i jako je bilo cool i ukoliko želite da snimimo ovo opet, na primjer sa moj edition, sa mamom, tatom, Sarom, ne znam sa kim još, i ne znam opet. Pišite nam u komentarima, možemo to da vam snijemo. Bilo nam je jako drago što ste družili danas, ja sam jako srednja, pauza. Dugo se nismo vidjeli. Dugo se nismo vidjeli, pauza. Da, baš dugo. Uglavnom, da, eto, snimili smo video, bilo nam je jako lepo, sada ovo idemo u kući da pajkimo. Uglavnom, da, to bi bilo sve, hvala vam što ste ostali do kraja ovog videa sa nama. Pogledajte moj video. Da, pogledajte Nenada video, to vam nisam rekla, jako je dobar, jer sam ja u njemu. I to bi bilo sve. Ćao!